Amerika, Afrika, svi zovu Zvezda dvojku. Eto, ja sam bio na par plastičnih operacija, tako da imam sad oba uveta, konačno čujem, tako da mogu da se vratim na posao. Pa sigurno, kad su vas vukle ženskice za uvo, samo mislim da su gore, a ne sa strane. Dobro večer. Jao, jao, samo mogu da kažem iz vaših usta u Božje uši. Ženske ruke. Da, bar bilo čije ruke, mogu i ženske na kraju kraja. Istrošili mi se svi laki, laka sva pitanja, sad će meni najteže ostati. Neće, neće, neće. Da čujem. Za vas ispod 30 godina, samo laka pitanja. Ju, nemojte tako mnogo, preko 24 prava ženska ne ide. Oh, vreme je da otkrijemo da ste vi moja majka, tako? Ej, evi moje unuče. Nemojte samo da me popijete. Da ne kažem nešto zavisi, drugo. Zavisi odakle, iz Grčke ili iz Beča. Uzo sam se u pamet. Ovako. Šta Nada Macura želi za dan zaljubljenih? Pod A, želi sudar sa Ivanom Bosečićem. Pod B, da se jedna flašica sa vodom nazove po njoj. Ili pod C, originalni primjerak dugoprstog makija. Pa verovatno je kod vas odgovor 2. Sigurno sam da ona želi slojevito da se obuče, da bi ima slojevito i da se skita. Mislite? Nešto, nešto nam se gubite. Verovatno ste slabo večerali večeras. Pa i to ću se sve ukoli kazni, nadam u vaše poklone. Na trenutak vam je telo zaposeo HAL 2000 iz Odiseje u svemiru, ali dobro. Dobro, dakle, A, B ili C? B. B, da se jedna flašica sa vodom nazove po njoj. Odgovor je tačan. Šta sam dobila, bravo Mirjana. Dobili ste kijevicu, ovako. Dobili ste pozlaćenu grickalicu Nade Macure. Dobro, nakon, nije loše. Nakon jedne upotrebe više nije pozlaćena. Nije loše, nije eto, loše, bolje nego pozlaćeni zub. Dobro, dobro, pozlaćenom zubu se u zube ne gleda. Tako je. Mirjana, puno hvale, ste se vi ranije uključivali. Mirjana Hnilička. Jao, vi ste Mirjana, jao, eto, eto, eto kako se ljudi, ne znam. Kako ste me brzo zaboravili. Zaboravljam. Strašno. Šta da radim, ajde, eto. Sretno, idemo dalje da slušamo. Veliki, veliki pozdrav. Eto, bila je to Mirjana sa Novog Beograda. Mi idemo dalje.